hello, patike, cipele su tu. Idemo na večeru. Ljudi, hello, hello, sam došla na vlog, recept marilice, znači top. Marilicina kuhinja se zove na Instagramu, tako da probajte. Ovo je hačipuri, to je gruzinsko jelo sa sirom. I gledajte kako je ovo top, znači još se nadulo, znači savršeno. Bukvalno vam treba 10 minuta da napravite recept kod marilice. Ljudi, sinoć vam se uopšte nisam snimala, danas je drugi dan, idemo do lekara i vjerojatno nešto da gricnemo nekom. Uglavnom, obučena sam, evo, ovako, nekako mi se oblačilo nešto letnje, jer je napolju jako vruće. Uglavnom, ovdje ispod ove haljine mogu da obučem ili crni ovakav kombinezon, ili ovako beli. Uzela sam beli jer mi je nekako, ne znam, osvežen onako, tako da, to je sad, bukvalno spremno sam se za 15 minuta. E, ljudi, evo da se javim, idemo do lekara. Da uzmemo potvrdu da je lav zdrav, da bi sutra krenuo ovdje ništa, pošto nije išao dobrih 10 dana. I ne znam, idemo do stana nešto da uzmemo i to neću snimati, možda idemo nešto da gricnemo, ali nisam baš sigurna, tako da ne znam ni koji su planovi, ali moramo da budemo jako blizu, da možemo neke planove kasnije. Posto, tako da, eto, sam se javim. Ljudi, pešaka stigne. Mislim pešak, on zgrazi. Vreme kao da je leto, bukvalno. Ja, bukvalno kosu, kad mi je na suncu, sve šup da ne otvorim. Ljudi, došli smo ovdje da jedemo, kao staro kuće, kao nema tamo. Uglavnom, još vam ništa nisam snimala, tako da vam duplo malo više videa danas. Ljudi, sjeli smo da poručkamo nešto, čekam kafu, prvo ću vam sve ostaviti. Tarararam. Nije se 3 miliona stare, to u njih nema plati. Znači, stare Lobutin su sad top sa pomorcima. Stofiju? Ja uzimam glasku, sada ajde, stoje. Ok, ljudi, sjeli smo. Naručili smo, znači, na brzaka vreme, katastrofa, bukvalno, like this. Uglavnom, idemo, sad trebamo nešto, neki sad su nam stigle, trebamo da proverimo da li je sve u celosti isahranjeno. Na ruskom, da li se celo, čitavo, i ako jeste, onda ćemo uzeti, pošto to čekamo, ne znam, nekako dugo, stigli su lusteri, pošto je ovdje bio januar i svašta nešto. Vidimo sad na sklad na koji su stigli pre 2 dana, ili juče, ja mislim, tako da, mislim, juče, tako da idemo sada to da proverimo, i ako je sve kako treba, uzimamo, i mislim, uzimamo, ne možemo uzimati, zato što smo za celo koji su naručili. Sve to ići, uglavnom idemo sada provjerom pa ćemo vidjeti da li oni donese dolaze do kuće, da li mi trebamo da sada pošto ima tipa dva ogromnih tipa lustora, tri, ne, dva su baš tipa od, ne znam, kako metara. Sluška, sve ću to dolaze. Ljudi, posle 100 godina, znači išli smo onamo i onaj lik nije bio tamo, ali smo bar našli gdje je taj sklad, pa ću sutra muževi sa poslali da nađu. I došli smo, uzeli smo lava, znači vozimo se bukvalno 3 sata 4. Došli smo da uzmemo hranu, pošto nešto još živo nemamo, i idem da uzmemo običnu L'Oreal puder, znači bukvalno u običnom prodavnici, imamo da im kupim neke igračke i, kažem, hrana, evo nas u starom vremenu, imamo se da prošetujemo, jer smo toliko umorni da vi bolage veze nemate. Mislim smo još sport, ali šanse nema. Ej, ljudi, kupila sam još neke stvari, znači bili smo u onom reseju i tamo imaju neku običnu, znači sve snijem, imaju neku običnu prodavnicu kozmetike, uglavnom uzela sam neke obične stvarčice, tipa jeftinije, uzela sam, evo tipa ovaj puder, uzela sam još neki koji mi je isto preporučila, ovaj Essence, to je malo tamniji, dalje uzela sam mleko za telo, mislim, to su najobičnije jeftinije stvari, ali fora što sam uzela, dobro, uzela sam ovaj Maybelline, još jedan sjaj, tako da ako bude bilo dobro, reći ću vam boje, mada znate, i šta sam našla, znači eyeliner. Provajte koje su ovo boje. To su bukvalno, ja mislim, neke kineske stvarčice, ne znam, iskreno, užas, ne znam, jel vidite. Uglavnom mislim da će ovo biti top, ali ovo je sam smalo, bukvalno, kakve boje, zato sam ih uzela. Uglavnom, gledajte boje, znači ja sam morala da kupim, bukvalno sam morala, propalite. Savršeno, tako da preporučujem. Hello, hello. Moj
šta radite, gde ste, gde ste, šta se dešava, idemo da jedemo, previše sam gladna. Vežbali smo danas, sva što smo radili, čistila sam, evo nas, kao što vidite gde, znači kako sam se našminkala, kažete. E pa ljudi, kao prasa sam se najela, znači muka mi je. Opet sam ovo jakinci, imam ispod majčicu, radila sam dobar reels, Sofia vrišta. Idemo sad da kupimo, hoćemo da kupimo za... Da mi viri ko se nazva, kao po običu vjerojatno mi viri, ali never mind. Idemo da kupimo za, da nađemo, nadamo se, za napolje, za terase, za naš sprat, za sprat roditelja i tri ili četiri, ne znam ja koliko, garnitura za napolje. Nam treba za ogromnu terasu, ono ogromnu, nećemo ništa što to ne znam što tad bi trebalo da se napravi za tamo. Uglavnom, to su neke planovi, nadam se da ćemo uspjeti jer je već šest i nešto. Ljudi, spustili smo u teretanu televizor, jej! Tako da, bit će gledanja. Ovo je iz naša dnevna sobana, kod nas smo stavili ogroman. Ovo je ne znam koliko je. Kako da provolite, ne znam. Tipa vam je ruka. Ha! E pa dragi moji, pravim sirnike, ovo je doručak, od tvoraga se pravi, ne znam kako to da vam objasnim, kao sir, ali nije sir, ne znam kako to, znači svašta nešto ide, ako vas interesuje recept, recite, jede se sa džemom, pravi se jako brzo, inače sad stečemo ovako na delove, vrtimo, pržimo, pečemo i the end, ali dobro. Onda se pravi ovakve krugove i onda to pržemo. I na kraju rezultat, savršeni sirniki, ljudi, kako je ovo dobro. Ovo je slatko, by the way. Hello ljudi, ipak smo izašli, ali se moj stil skroz promenio, imam sako muža, muž je pored, ja sam u njegovom sakovu. Uglavnom obukla sam se bukvalno za, jer uglavnom nebitno, znate što se desilo, sve je okej, prima injekcije, pas, čekajte me vidite, vidite djecu, ne mogu sad se pokažem, ali pričat ćemo kasno. Uglavnom, šta se dešava, Bumbi nam je nešto bilo loše jer ga je Juta ugrizla, tako da su se naši planovi promenili. Idemo, trebamo da kupimo, danas je veliki petak, tako da trebamo da kupimo jaja, boje i sve što ide uz to. Sutra ćemo ili ćemo večeras farbati, ne znam što, nisam sigurna kako će sve to biti. Dalje idemo do Stika, idemo sad da kupimo jedan poklon jednom važnom čovjeku i to bi bilo to, ja mislim. Vezan je za Uskrs poklon, tako da nastavno trebamo da pričamo, ali pričat ću ja mislim malo kasnije kada sve dođe na svoje, vezano za svu tu temu, da ne pričam unapred, pošto uvijek se priča unapred, nešto se izjalovi. Kupili smo sve, evo sad krećemo u Dostik plazu, takav je plan. Jabuka kupujemo. Svašta nešto sam odizabrala. Vav, idemo da kupimo jaja i svašta nešto. Ajde. Epa, ćao dragi moji. Ne znam koliko je sati, jako je kasno. Znači, ispravi se mi, ne se držu hod. Jako je kasno, znači imam šminku koju vam pokažem, vi ste poludili na Instagramu, u smislu Milice tutorial, znači stvarno koliko sam poruke dobila. Vi vidite nešto sad, ništa daj Bože, ali na Instagramu možete da pogledate. Uglavnom, hoću da vam pokažem što sam to kupila, pošto sam zaluđena postala za senke, znači, ne znam. Uglavnom, kupila sam, oduševljena sam od, znači, nic znam ko ovo pravi, nic šta je. Ovo je Morphe, znači imaju tako dobre... pigmente, znači mnogo se lepo drži na očima, tako da sam morala da kupim i ovu paletu. Uzela sam ono veliku jednu, ovo je malo manja, ali ima žute, zelene, tipa jake boje, to da ćete vidjeti. I ovo kako je dobro. Gledajte. Znači savršeno, ali provodi. Bukvalno. Kakve su boje. Tako da, jao, kako je dobro ova roze, ljudi, ja ne mogu, znači kako su dobre. Znači, obično, mislim, sviđa mi se Huda Beauty i sviđala mi se uvek, ali ovo mi se čini bolje. Znači, kako se nanose, izvinjam se, umorna sam jako, tako da, ništa pričam, ne znam, ali mnogo se dobro nanose, znači to su uglavnom. Uzela sam dobro, uzela sam njihove četkice, set četkica. Znači ćete vidjeti.
set četkica. Morfi i imamo četkicu za Saint. Koja to meni je super ova topica. Dobro sam sve ostale koje imam, ali... Evo što imam na kartu. Ufom stop, sudić malo da ih otvorim. Ali evo vidite nešto, ne vidite što vidite. Ima ovaj, svašta nešto. Tako da mi se će vidjeti, top imaju ovu malecne za ove uglove. Ko oče, da ću sutra da otkopujem. Kad se budu šminkali ili prekstu, prosto sutra farbanje i ja je sve živo. Uzela sam senke, dve, devojka mi jedna preporučila, ono su skroz ono kao... ne su vlažne, ali ta neka fora. Krem, ne znam šta su, uglavnom top su. Ovu boju sam uzela. Masne ili kakve su. Da ja ovo otvorim. Dobro, evo ovako. Od prilike izgleda boja. I uzela sam plavu. Koju ću ti vidjeti malo kasnije. Znači, to ide sporo na neka četvrca za zubu. Mi je četvrca prosta. Da, uzela sam isto plavu boju. Ne znam ni koja, Amina je ovo u stvari. No, znate koji je to brend, šta je kako, ali kaže da su baš dobro, tako da sam uzela ove dve i možete da koristite kao ovaj eyeliner. Također sam od te Amine uzela beli eyeliner, jer beli nisam bila našla, evo ga. Tako da, to je to što sam uzela, što za zube. I uzela sam Kerastase serum, kao za krajeve, lalala. Ne znam ima zašta, ali je kao to. Mislim, ja moram da kažem da pohvalim onu keratin masku koju sam uzela na šampo neki. Znači, kako se sedim, bože mi sačuvati. Uzela sam keratin šampon i, nije šampon, keratin masku koja je savršena, znači koja sam je tako dobro bila poslednja, jer sam blajhanja. I uzela sam šampon koji je za farbanu kosu, nisam uzela ljubičasti, zato što ljubičasti već imam nekog drugog brenda, a neću da preterujem, pa onda nekad malo pomešam čisto sa onim da dobije nakon pigment. Uglavnom, odlučila sam Kerastase, tako da ću nastaviti da to njegove proizvode. Ovo je nešto što sam uzela sada. Ne znam šta je. Uglavnom, kremica neka, koja je jako male, ne mogu da vam kažem, zato što ima bukvalno polovina, ovo jedna je puno, druga nije, tipa tako, ne znam. Ne znam sada čemu fora, uglavnom, uzela sam ovo, da li ste koristili, pišite ako jeste. Ljubim vas puno, moram da vidim što je ovdje već 5 minuta, biće dosta editovanja. Ljubim vas puno, idem da se kupam, idem da skinem šminku i da spavam. I pišite, znam da ste htjeli tutorial, ali sad ne vidite ništa, ništa sam kako sam šminkala, ne vidite ništa. Ne vidi se ovako. To bi bilo to, ljubim vas. Idimo se. Ljudi, napravila sam šakšuk, tako se zove, sa sirom, sa jajima, paradajzom, svačim, znači bukvalno je to pismo. Pravi se malo duže, ali je odličan doručak. Ali kakve sirnike sam naučila da pravim, kakve sirnike je naučila zdjelat, vi mi predstavljajte, ja ih bez džema, bez ničevo, prosto luče ih jest tak, potom što je tako kutno. Skako sam, juže 6 štuk sjela, pa što mi... Meso sa